Košarkaši Novog Pazara pobedili su Koluboru LA 2003 iz Lazarevca sa 76-69 po četvrtinama 27-14, 15-19, 19-19, 15-17 u poslednjoj utakmici 14. kola druge ligi iza branici Boška Đokića. Zadržali su se u vrhu tabele, a od čak pet timova koji su plasirani od četvrtog do osmog mesta, sada imaju dva boda više. Pred oko 200 gledalaca u dvorani Pendik, Pazarci su od petog minuta stalno bili u prednosti. U 12. su imali 16 poena viška, bilo je 32-16, a u 32. minutu vodili su sa 14 razlike, na semaforu je sijalo 66-52. Lazarevčani su serijom od 12-0 prišli na 66-64, ali je domaćin koji je u finišu treće deonice zbog povrede kolena ostao bez Tarika Brunčevića uzvratio s pet vezanih poena, što je odlučilo pobednika. Najefikasniji u timu Novog Pazara bili su Nikola Čvorović sa 16, Dušan Filipović i Marko Ilić sa po 14, te Mihajlo Todorović sa 13 poena. Nazvali se nam igru, igra nije bila tečna, oni su to produžili u napad i tražili naše slabe tačke. U odbrani smo mi igrali malo više, 1-1 bez kretnje i nismo to uspevali da rešimo. Međutim, sve vreme smo praktično kontrolisali utakmice, vrlo sam zadovoljan. Sad, a druga stvar je ona koju sam rekao, mi kad uđemo u lugu favorita, to će biti mnogo teže. Treća stvar, na 47 se povredio, nažalost, daj Bože da nije ništa, ali mislim da smo možda izgubili igrača do kraja ligi i sad nas zaista ima malo. Na drugoj strani Dušan Vuletić postigao je 17, Edin Vesković 15, a Nikola Simić 10 poena za Kolubaru LA 2003. Imali smo par odluka gde smo mogli da pobedimo. Znači, kao što je došlo na sam posled, pri rezultatu 66-64, 2 minuta i 30 sekundi do kraja, imali smo i napad, napravili smo par nekih grešaka, nismo zatvorili pas Mukanovića na Filipoviću koji je dao trojku u tom momentu gde su onda otišli na rezultat 70-64. Imali smo opet još 3-4 napada, koja pričamo za zadnju četvrtinu, poslednju, gde nismo iskoristili. Samim tim moramo da se vratimo kroz sledeću nedelju, kroz trening i da pobedimo ekipu Plana, jer naš cilj je opstanak u ligi i ako imamo moje mišljenje ipak za ekipu koja je stvarno dobra. Novi Pazar je zadržao treću poziciju na tabeli sa 24 boda, koliko ima i drugoplasirana Mladost iz Smederevske Palanke, dok je 3 boda više osvojila vodeća Užička Sloboda. Kolubara LA 2003 je na 11. mestu sa 19 bodova. Pazar će u sledećem kolu gostovati Akademiku iz Srbobrana, a Kolubara LA 2003 će dočekati Planu.